I mi nastavljamo naš jutarnji program najvažnijim osobama u Srbiji koji se pitaju kako li će vreme biti za Uskrs, kako li će biti za 1. maj. Da li to znaju naši meteorolozi? Đorđe Đurić ovoga jutra sa nama. Đorđe, dobro jutro. Ne, očekuje se danas 30 stepeni i kiša. A šta sutra kaže kiša? Ne, to u petak 30, danas 22-3. A padiše kiša? U toku noći kiša i to sa sve peskom i Saharom. Taj pesak iz Sahare zapravo dolazi. Čitala sam, videla sam da nam stiže neki pesak iz Sahare. Potpuno prirodna pojava. Dakle, sad to svi povezuju s nekim dešavanjima. Hoće li nam biti prljavi automobili? Hoće, tako da... Prozorin, da ne peremo prozorin. Nije, čekaj, kao da smo u Sahari, je li tako? Jeste, mada to u manjim količinama kod nas, to je dosta izdrženo na Malti, na mediteranskim ostrovima. Dakle, velika količina peska u sklopu ciklona stiže iz Sahare i u sklopu tog južnog strujanja. Kako će noća sa Mediterana doći do tog prolaznog naoblačenja, kiša će sadržati te čestice pustinjskog peska i prašine. To nam se već dešavalo, nije dakle ništa novo, to je sve u redu. Zna pasti tako i crveni sneg. Nije u redu, nije u redu, Katarina. Tebi je sve u redu. Pa kažu da preživjeli smo, jednom preživjet ćemo opet. Pa dobro, mi smo bombardovani, ali ipak i Sahara. Ojačali smo, tim bombardovanjem smo na kraju ojačali. Ono što je najbitnije, jača košava u toku večeri. Tako da ćemo sutra imati... Znači i saharski pesak i košava, koja će ga raznositi. I to sa olinim udarima, čak i orkanskim. Neka košava odnese saharski pesak našim neprijateljima. Malo dalje. Orkanski udari na jugu Banata preko 100 km na čas, ali dobro vesti da ta kiša ujutru već prolazi. Tako da nas u nastavku dana... Veliki petak, 30 stepeni. Da, sunčano, veoma toplo, 30. U subotu, nažalost, pogoršanje vremena. Kiša i pljuskovi, pa temperature... Kako, jedan dan kiša, jedan dan sun. Šta radite to? Kako to namještaju? A možemo mi preko veze nešto da naručimo? Evo, za 1. maj. Može. Najverovatnije će biti sunčano i prijatno toplo, oko 25 stepeni. O, idealno. Ali će te man u subotu onako lepo da se ublati, da bude blato? Da očisti taj pesak i Sahara. Ne, treba zbog tog peska kiša. Kiša treba. Da, ova kiša će biti praćena tim peskom, ali u subotu nam stiže ona zdrava kiša. Da opere taj peska. Neka dugoročnija prognoza, znamo da uvek je nezahvalna, ali kako nas maj očekuje? Pa maj je uglavnom dosta promenljiv mesec. Ono što najbitnije, toplo je oko 25 stepeni, ali često su ti grmljivinski pljuskovi i pojave grada, tako da to treba očekivati tokom maja, ali bit će tu i lepih sunčnih dana. Držimo vas za reči za ovaj 1. maj, pošto navikli smo da svake godine bude kiša, valjda neće biti. Hvala. Hvala lepo. Kolega Marić, hvala i vama. Ostavljam vas da čitate ove divne knjige. Sigurna sam da sada vam je to prvo na pameti. A našim dragim gledalcima savjetujem da uživaju danas u ovom lepom danu. Kažu, evo, večeras malo bit će kiša. Sutra Sahara, možda zamislimo da smo tamo. Ne moramo da idemo u Saharu. Ne moramo. Do Sahara dolazi kod nas. Dolazi kod nas. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste i ovoga jutra bili sa nama. Vidimo se i sutra u isto vreme na istom mestu. Uživajte i ostanite uz program Happy Televizije. Hvala lepo.